Evo i ove godine se srećemo na mini letnjem sajmu knjiga u okviru Pirotskog leta. Šta ćete ponuditi pirotskoj čitalačkoj publici ove godine i kakva su vaše iskustva prethodnih godina, s obzirom da se svake godine vidimo? Da. Pa znate šta, ima dosta novih izdanja. Laguna pogotovo ima dosta novih izdanja od zimskog sajma koji je ovo, pa do sada ima dosta. I što se tiče beletristike, i što se tiče dečjih knjige, što se tiče istorijskih, ne znam, putopisi, trileri, ljubavni, knjige neke iz zdravstva i nešto, mislim, popularna literatura, tako da ima baš dosta novih naslova. Lento Beograd uglavnom klasike radi, znači tu imate Dostojevskog, imate Čehova, imate Tolstoja, imate komplete, imate pojedinačno, imate dečju knjigu, neke nove knjige koje su izašle, tako da za svakog ima po nešto, ko voli da čita može da nađe. A što se tiče iskustva, ja uvek pohvalim Pirot kao jedan od malobrojnih gradova u Srbiji gde je interesovanje za knjigu veliko i mogu da vam kažem, s obzirom da na sad ovu ekonomsku situaciju koja nikad nije bila nešto bog zna kako sjajna, Pirot se uvek pokazao kao grad koji kupuje knjigu. Možda je to što se dešavaju dva sajma godišnje, možda je to za pohvalu, pa sad ljudi znaju da je ovo tradicionalno, znaju da prvih dana avgusta bude sajam, pa se strpe i čekaju, ali je uvek dobar sajam i lepo iskustvo.